Vi ja smo počeli priču o igronicama, poodavno ja sam stavio slike ovo na trgu, vi ste krenuli da radite, ima pohvala, ima primetbi, gde ste u ovom trenutku? Pa gledajte, mi smo krenuli i sva komunalac je ona, da tako kažem, udarna igrališta i tamo gde je bilo najvećih primetbi, najveći broj nedostataka. Mislim da je deo posla dobro urađen, naravno da uvek ima primetbi, ali ono što nam prestoji je da vidimo, jer imamo dosta igrališta koja zbog nedostatka sredstava i vremena nisu sagledana. Igronice i igrališta, ali, da. Pa pričamo o tako, tome, tako, znači, mislimo, obično, mislimo obično. Na istu stvar, znači to su ona dečja igrališta. I ovo nam je prilika, i pošto o tome pričamo, da apelujemo na, da tako kažem, stariju decu. Da malo imaju obzira, da sačuvaju to, da, jer nama se javljaju ljudi da se, pogotovo uveče u noćnim satima, ta veća deca, da tako kažem, koja u pubertetu verovatno imaju potrebe da iskažu neku možda snagu, da to nije stvarno mesto i da stvarno to ostane. Dobro, ali vi treba da napravite pa da vidimo. Ima recimo igrališta ili igronica, Radin Dom negoduje, Đeram negoduje, negodovali su i u Tanasko Rajić, pa je nešto rađeno, pohvalili su u Tigrovom naselju da je urađeno dobro. Možda te terene takođe treba sanirati. Evo ovde u ATP-u nešto je počelo se radi. Pa gledajte, mi i sami znate da imamo veliki broj objekata. Veliki broj objekata i da tu ne možete za jednu sezonu i za jednu godinu sve doraditi. Okay. Ali ja mislim da je ovo dobar početak, pa korak po korak, da se naravno niko neće sada kaže treba da se uredi u Radin Dolu, u Đeramu, zašto da ne ta igrališta, treba da se urede, ali opet kažem, malo i naši građani treba da povedu račun o tome. Dobri mesne zajednice, mogu nekim akcijama same. Jer ta igrališta nisu niti za skladiranje građevinskog materijala, niti za parkiranje vozila, nego ako je teren za mini košarku ili za odbojku, on je stvarno za to.